bliže. Kolege, možemo? Može. Hoćete gledati, evo samo u sredinu gledajte, kako god šta pitao, ništa, evo kako se pitivane od izbora, ono, resta što su mi reći. Dakle, danas je praznik demokratije u Bosni i Hercegovini. I želim da ljudi slobodno i demokratski iskažu svoje mišljenje. A što se tiče političara u Bosni i Hercegovini, mislim da je dobro da danas što manje govore, danas treba da narod govori. Kako narod danas odluči, tu volju treba prihvatiti i to će nam biti naši predstavnici u naredne 4 godine. Koliko je bitno evo da bude što veći izbor? Ja mislim da je jako važno da što veći broj ljudi izađe na izbore, da slobodno glasa. To je na neki način i ojačana demokratija. Ako više ljudi izađe na izbore, onda ćemo imati vlast zaista koju je narod birao većinskom voljom, a to je jako važno u ovim presudnim vremenima za Bosnu i Hercegovinu. Hvala vam još jednom.